negde oko 14 časova, evo nas ovde u Pirotskom polju, na putu za Prisjan. Došli smo sa Srđanom Vidanovićem, počela je žetva, posao godine za poljoprivrednike, kako kažu. Želimo da ovde na licu mesta dobijemo informaciju kakva je pšenica, kakav će biti rod na kraju, dokle se stiglo i naravno da pitamo kako napreduje kukuruz. Ovo je redovni, da tako kažem, naš obilazak svakog leta u želji da vam pokažemo da naši poljoprivrednici rade sve ozbiljnije, da ulažu sve više i prema onome što znamo, što smo čuli, da su rezultati sve bolji. U ostalom, evo pogledajte, ova njiva je već pšenica požnjevena, ova druga nije, na nekih 20%, ako ima i toliko, je do sada požnjeveno. Kukuruz, prema onome kako mi vidimo, a malo znamo, ide dobro, tako da, ukoliko se ne desi nešto, i ukoliko nas dali kiše ili velike žege ne napadnu, i pšenice i kukuruz će ove godine biti dobri. Srđan Vidanović je o svemu ovome ipak mnogo stručnije da kažem.